Ja, kjes. Tako ovaj tro se digne za tren sam. I naravno to malo kao nije to snaga, on je vidjani, on ja se njene stidim, jade. Mašalna, vidjaj. Ovo smije moj zub na tu klubu. Da li bi ti se složila s tim kad bi on doveo još jednu ženu, evo, znači da u kuću? Pa, to je njegova odluka, mada bi ja bila ljubomona na to, ali barem bi došla dobra sluga u kuću. Kaže nešto, prneli, pa kako, prneli baš? Pa to kad derne, ale. Dječovac tu da razbacan i ovako, e. Ja to kad legnem i ovako ga je zadnji, kad prnem dolo se vatrga vas još pored. Krajino moja, dobrodošli u novu emisiju na TV Krajini. Opet se nalazimo, znači, kod Selmira, sad zvanog Hulka i tako dalje. Pozvao nas je, kaže dođite, kada dođete vidit ćete da ste imali dobar razlog da dođete, znači nešto, Selmir ima da nam kaže, vi već vjerovatno po naslovu znate o čemu se radi, ali ja sam samo došao i ne znam. Evo nam odmah na početku da pozdravimo malog pjevača. I šta radiš mali? Vozam se. Vozaš se? Da. De jednu na brzinu otpjevaj, de. Bebe veška, adi, soje ti na pondi, teže sa mnom ulazu vašu teko pisezu. Šta radi babo dole? Sipa diva. Aha, dobro. Idemo gledati do Selmira da vidimo o čemu se to danas radi. Alo, ljudino! Gdje si, ljudino? Salam, merhaba, jo! Šta se to radi? Ja viđaj, malo ću pukam. Treniram malo. Dede, da vidim kako se to radi. Jo, ovako, e. Malo potaka u kući. Rišće malo. Jedim. Šta radiš ovih dana? Evo, viđaj. Ja, patim se. Neće. Što neće, šta mu je? Neće, ne mogu, ne mare ruka. Gdje je ta snaga? Nema snaga, je. Ošla. Daljina. Gledao sam emisiju, onu prošlu? Jesam. Gledao sam je. Čitao si komentare? Jesam, čitao komentara, ima svakvi ima. I onaj Hulkić mali, i on nešto, kao piše. Kao ja nosim po tri komada. Ne nosiš ti pojede tri, ti nosiš jedan burić. Ja sam ono gledao šta ti nosaš. A Sačka, ja nikako ne mogu razumjeti. Što si, izvini što ja te moram tako reći, ali što si ti zapozao? Nisam ja zapozao, njega sam kao je Hulk, nije, nema na umu, za mene nije Hulk. Hulk je za mene čovjek koji znači nosi sirovo drvo, a ne suho. Jer ovo suho drvo, ja suho drvo mogu da svojim dječacima nose suho. A kada u pitanju sirovo, kao je babo tebe. I onda babo sprifuća, babo nosi sirovo i teška. Ne more, ja ono ne vrijem nikako, ono je bezvezno za mene, ja gledam one debljine, ali ono ne, ono je suho. Ono je suho, ono znači, gledaoci TV Krajine mogu očekivati da ti pokažeš u narednom periodu, pogotovo kad padne snijeg, mogu šta je prava snaga. Mogu oni očekivati od mene svega i svačega, on će očekivati kad će gledati ljudi kad će se dize traktor. Znači i oto ću im ja dokazati, da se diže traktor, znači na zadnjem kraju, ne znači, na prednjem. Snimat ćemo i oto će se gledati, znači i original tvornička prikolca Ljutimirka, znači i ona da dolazi u prsa, da se diže za rudu, znači i oto očekivati se, znači da se i oto vidi, znači to neće biti laž, znači to će biti istina, znači svi da gledaju, da će to odrotao. Znači, gledat ću TV Krajine zaprete, TV Krajinu kad budu ti snimci da imate, da vam izađe taj video. Da. Da. Šta radiš ovih dana? Malo evo puše, možda nas gledaoci slabije ih čujete. Ovo najviše dana što radim, evo malo, bavim svako malo triješće, nacipam u kuću. Evo hoda malo ko voca, malo koga, malo konoga je tako. Šta se jelo? Ma jedem svašta, ja svašta jedem. Ali ovih dana šta se jelo? Ovo dana, ovo ja vajk, ja ne idem samo ovo, ja ne idem to svaki dan, ali ja moram barem u dva dana, barem jedan put. Ili pojesti livaču, ili pojesti livaču, ili pojesti pure ili kuruze ili čega bila, moram malo kurzova jesti. Rad sebe razdravlja. Razdravlja svoga to ja jedem. Snage ima u tome dobre. Ima snage dobre u tome. Ono, na puštetama ne ima. Gde mi reci, prošle emisije, ovo je drvo što si ti donio i ovo. Yes. Nisi ništa to dirao. Nisam. A rekao si nešto, ja ću cipet. Nisam bio zauzet. Nisam, ja nisam, vjeruj mi. Pravo da ću kažem, nisam ja toliko bio ni zagrijan da bi ja to žago ili cijepo. Kad, ja žagam teparcom i tako da, hej, pravo da ti kažem, malo mi ruke pate, onda ne mogu da teparcom ne toliko ni vući i tako da nisam. Ali, hej, doće Bog nekad pomoći se. Gde mi reci, pozvao si nas za nešto, da nam nešto pokažeš, ja ne znam u čemu je riječ. Ja sam vas pozvao da vidite. Evo, šta mene je, su ljudi zvoleo, morate ići sa mnom, znači pogledajte. Ja sam dobio, sam znači ja sam bio kod čovjeka, ovdje kući, sjedio, čovjek kad je došao, donio mi neke papira, ja nisam znao što mu se radi, čovjek je donio neke papira silo i
Rekao, hajmo ja ti u Cazin na piće. Ja sam sjeo sa njim u auto, otišao u Cazin. Kad su se vraćali iz Cazina, vidim drugo auto. Nije ono što s kojim sam ušao. Da, da. Kad sam došli vamo kući moje, oni meni izašli iz auta i rekao, kaže, gospodine, znaš šta si potpisao, ne znam. Kolega, ne znam. Još potpisao, ne znaš ni šta. Slušaj, nije on, on meni, ja sam potpisao, šta sam potpisao, nisam znao. I kad mi je na kraju čovjek, kad smo došli pred kuću moju ponovno, ovo kad smo stali pred kuću mojom, čovjek je ugasio auto, izvadio ključ iz auta, predao meni ključ. Kaže, gospodine Pelću, vi ste od nas zaslužili vozilo. Rekao, gospodine. Sačka, je li ovo vozilo? E, to je to vozilo. To je to vozilo koje mi je čovjek, znači, davo. Znači, to auto. Da, čovjek da. Je rekao, tako, kaže, ti ste to zaslužio od nas, mi smo vama, kaže, mislili. Tako da, i to smo vama, znači, ti si potpisao vozilo, znači, koje je vozilo prešlo na vas. I ja sam dobio taj ugovor od čovjeka, dobio, znači, saobraćajni, tako da to vozilo sad kod mene. Ja sam imao jedno staro vozilo, znači, za u sebe djecu, za bolnica, znači, najviše toga koristim, to znaju svi ovo da u komane. Znači, ja se ne vozam bezvezno nigdje. I tako da su ljudi to vidjeli i da su ljudi sad otjeli ovoga Mercedesa i dali mi. Eto, ja sad sa njim zaslužim, ono sam prodao u otpad, jer nije bilo više za korištenje, pa sam ga dao u otpad. Aha, a daj mi reci, o kakvom je vozilu riječ, da nam pokažeš malo vozilo i da rečeš ko je poklonio, šta je? Riječ je ime i prezime, znači čovjek je rekao da ne dajem u javnost ko je i šta je. Znači da ga ne izjavljivamo ko je. Anonimni. Da čovjek, znači da se ne zna ko je to poklonuo i neće čovjek da se to zna ko je dao to. Auto se rodi Mercedesu. Aha. Ova, 170. Hajde vam malo naprijed, pogledamo se. Znači auto je u redu, znači došli su na njemu, sve četiri gume su namontirane nove. Znači Mercedes, tiče Mercedes, ko Mercedes, auto je dobro. Ja ne imam, za sada sa njim nikakvih problema, vozim ga, za sada je dobar. Ej. Poklon, ali, kako ja kažem poklon, kad je zelena jabuka poklon je. Znači, kad je zelena jabuka, znači to je poklon. Ali eto, hvala njima, ja čuli, ne čuli. I meni je drago, znači koji su to smilovali se i meni dali tako to vozilo. Pa evo, ti ako želiš, ti slobodno možeš se ovdje obratiti, tome čovjeku što te poklonio, pa zahvali se javno. Ili... Ja se tome čovjeku zahvaljivam, znači je čuo i ne čuo. I bio na snimanju, ne bio, znači vajk mu, kažem, hvala mu, zdrav viže i bio i on i njegova familija. U ime svoje porodice i svoje žene i svoje djece, znači ja njemu, vajk kažem, svaka mu čast i hvala mu, gdje čuvo i ne čuvo. Ja sam imao vozilo, znači, ali krenem sa njim, znači krenem zaburim u bolnicu, ugasi se. Jednostavno ne znam šta je, dođe mahančar, poprlja ovo, ono, i tako da to nije bilo vozilo, znači nešto, dok sam ga morao dati na otpoj, tako da mi je čovjek ovo onda poklonuo. I fino me zamolio da ne govorim ime i prezime ko je čovjek i tako da ja to ne bi dao u javnost ko je taj čovjek, šta je meni dao to vozilo. Ali svaka mu čast. I ja kažem tako, ja se zahvaljujem čovjeku, znači da on vidi, znači da držim auto uredno, znači čisto, to najviše radi djece, znači najviše radi djece ga držim, ne držim ga radi sebe, znači što tiče mene, meni je danas dovoljno, meni isto. Ali eto, hvala im, gdje čuli, ne čuli. Znači tako, pa eto, dobro. Hej. Hej, ko će danas kom je šta toliko pokloniti? Hej, slušaj me, za dobrim čovjekom, već će neko nešto dati dobrom čovjeku, a lošo me, Boga mi neće. Ja sam čovjek, stiče sigurno, dobar, i nisam problematičan, znači, ne zajebavam nikoga, ne diram nikoga, živim život tako kako mogu. I to su ljudi na meni dosta prekužili, dosta vidjeli i svim pišu i u komentarima da sam čovjek, vidim i na vama da ste čovjek, da se boriš, ali hej, meni je najgore što ja ne mogu rukama svojim. E, to je mi najteže. Da mi reci, je li bilo još ljudi što su donijeli nešto drugo ili? Ma jes bilo ljudi, ja ne mogu reći da nije ljudi se odazivalo, silo se ljudi odazvalo. Hvala u tim ljudima, znači je čuli i ne čuli, hvala im, znači donili su oni stvari, dalo se, brati, para. I dobio sam žagu, motorku, znači i oto... Znači i motorku si dobio? Dobio sam motorku od Miskića, Miskić Senid. Senid Miskić, od njega sam dobio žagu, motorku. Znači nije nova žaga, motorka, ali žaga dobra. Žaga je dobra, znači radi žaga, što bi? Morate vidjeti da je ona i žaga drvo i ona hoće. Yeah, Mike.
Kod mene, ostala ona stara tradicija. Nema ona ništa na dunom žagu. Ona je žaga za mene dobra. Ali ovo što žaga, ali ona mi je ljupit nekako. Nekako mi je ono sa mnom bolje raditi. Ja korim falu i ovom čovjeku koji je tu žagu dao. I ona će mene poslužiti onako kako. Bolje nek se ono, ali ja sam naučio nanu i onda leti više nanu. Nek se ovom i tako. Ne mi reci da ne pokrećeš, šta? Novi kakav posao, šta ima kakvi? Pokrećem, krenuo malo u ovcama. Krenuo sam malo u ovcama, pa sam imao jednu noć od malo pred utme. Bio sam u kući, gledao sam televizor. I skupio sam malo neki ovaca i to su lopovi saznali. To su lopovi saznali da to u mene nije zaključano. Ja sam čuvao neku vani zviku, nisam znao u čemu se radi. Kad sam ja iskočio na prozor, da vidim šta je, vidim jedan stoji kod auta, drugi vuče. Bili mi potegli jednu ovcu, ali sreća i Bog što sam ja bio brz sa prozora. Ja sam imao gore onaj bliz za stakla, tu da prikrije ruku. Ja satim sam zategao, to je tako draga Allah što da sam ga pogodio satim. U glavu sam ga znači pogodio. Taj je čovjek pustio tu ovcu, ovca je hukala nazad naslonu. Znači tako da sam ja izletio vani, spasio tu ovcu, nije ovcu. A bilo se potegli voze, možda bi više ovdje natovarili, ali sam ja bio lukaviji. Pa nisu uspjeli. Koju su bili? Bili mi potegle ovdje čupovu ovcu. Evo su oni meni bili čupu potegle. Ima zvona na njojzi. Oni su njoj bili meni potegle. Zvona je faktički bila snimljena. Dok se izgleda fatal da su snimili zvone sa nje kao da se ne bi ja to, da se to ne primijetilo. Ali ja sam primijetio. Znači ja, već kažem, i bilo na javnosti ili ne bilo na javnosti. Ja sam čovjek koji ne spavam u noću. Ja više spavam u danju. Zbog toga što sam ja patnjom do ovoga stigao. I to hoću da održim, da imam, da se to ne okrade od mene. Jer ja to ne mogu dozvoliti da neko to dirka, zato što sam ja zato, znači hoću kod toga i sprantam, tražim da imam. A je li moguće da je neko koji je gledao onaj snimek vidio koliko ti snagu imaš, pa da je neko na tebe nacrnuo? Ja da sam uspio, znači izići, tu no da sam uspio izići, znači ali tu sam ja napio jednu malu greškicu, ja bih volio da sam uspio izići na vrata. Ali dok bi ja otlačao vrata, dok bi ja izletio, možda bi bilo i kasno, bolje sam ako s prozora reagirao. Ja mislim da bi ja njega udavio, kad bi on ju držao, da bi ja lapio njega, da bi njega morao daviti za nju. Jel, to je moja muka, to se ja mučio na to, to je moja muka. Znači, ja bi njega morao daviti ovdje, pred kućom, i možda čak onda da bi morao i obještavati. Ovlaštena lica da dolaze, da gledaju tu. Da se vidi što se desilo, ja bi spričao to kako je bilo. Znači, on ne bi mogao to pričati kako je bilo, jer bi njega udavio tu rukama. Ja bi njega davio tudi zato, jel, to je mene koštalo. Ali nema šta, svaka čast, auto si dobio. Jesam dobio Mercedesa dobroga, ja kažem opet hvala mu, je čuvao i ne čuvao. Znači dobio sam auto, evo dobio sam hvala Allahu i žagu motorku da se ne moram patiti. Sada sa teparcom, ja faktički sa njom ne mogu puno ni da radim, radi što sam ja nezrav u ruke. Ali ima hvala Bogu dječaci će ako Bog da nastupiti, ja mislim da će oni šest satim da rade. Jel, i njima je drago bilo kada je čovjek donio i poklonio tu žagu. Rekao, gospodine, za vas je žaga motorka, ne teparca. Ali ja njemu kažem, kod mene je stara ona tradicija ostala, ja sam naučio na tepercu i hoću tepercom i dalje. Jel, meni je lakše raditi tepercom. E, tako. Ali ja kažem, hvala Allahu, ja neko ne viču da ja nisam jak. Ja kažem, koji god hoće, ićemo u šume, znači, ošću sebi, ošću njemu. Znači, ja ću osjeći, pa ćemo nositi. Znači ne bi će ovo ni njemu ošiti deblje, ni tanje onako kako sjećem iz sebe. Pa da vidimo ko će nositi, ko neće nositi. Jer ima ljudi viču da nose po tri komada naka, a ja znam da ne mogu nositi ni jednoga. Hajde. Kako je? Cudo! Dinu! Elma, jesi li gledala emisiju? Inače, dragi gledac, ko nije gledao, ovo je supruga od Selmira. On ima šestero djece. Šestero. Elma, jesi li gledala prošlu emisiju? Jesi li čitala komentare? Bilo je dosta komentara u smislu toga da on nema tu snagu, da je on slab, da je to sve neka prevara i tako. Znaš, Selmira, kako je to sve bilo? Da. Evo, pa da ti nešto kažeš o tome svemu detaljno. Komentare jesam čitala,
Ali on, što se tiče o to, ko nije istina u vezi tih komentara, on snagu ima. Ja sam sa njim 24 sata. Tako da, ja kjes. Tako ovaj trose digne za tren sam. Aha. Tako da ne trebamo ja pomoć. A sve radi kuruza i mliko. Pa da. Ja što tiče snage, ja kažem kogod se hoće da se uvjeri. Znači, da se uvjeri. Ja imam jednu ženu, znači sa ženom i trojci zajedno dižem i kad bila još jedna druga, moram da idu i nju. Moram da bude da idu. Znaš, ali kad ne mogu se da govori sa tim, i onda ja neću to da sebi, tako da to uključujem sebi, to da tražim. I... A kad se malo uključio, našao bi ja nju. Imao bi ja dvi. A daj mi reci, rekao si mi da su se neke žene javljale, kažu ti slab, ovo ono. Ma ja im rekao da dođu da izvažim, da vide, da im rečem koliko su one teške. Ali one kao u te sumljaju, ja kao ne morate vi to sumljati, to vi morate doći uvjeriti se. Imam jednu stvarno, ali neću joj sad imati koje šta je, jedna me traži za novu godinu idem sa njom, ali meni se ne napustala žena i djeca. Zato što ja imam svoju ženu i svoju djecu, znači ja neću u te stvari takve, ja ovdje budem kod kuće sa svojom ženom i svojom djecom, znači. A imam žena sva, dakle, pišu, šaraju, ti novi Hulk Krajine, ovo, ono, rekao, nisam ja Hulk, kakvi. Ima, rekao, javljuju se neki Hulkići, kao da si jači od mene, ja se to nazvao Hulkićima, nema to Hulkova. To je jedna ječina kad čovjek kaže imam, znači puna usta, reći imam šestero djece, znači to je jedna ječina, a hvala Bogu i ovo samo govori, ovo ne prvi djece, znači ovo samo diže, ovo snagu daje, to je snaga. I naravno to malo kao nije to snaga, ono, evo nije, vidjajte, on, ja sam njene stidim, vidjajte, mašalna, vidjajte, ovo smije moj zub natukli, bubim. Zubi? Moj zub, bubim. Ja u mene nema humanitarnih zuba, u mene su moji originalni. Ja grizem jabuku, grizem sve, normalno sa njima. On kaže da puno jede, sad, jel to stvarno toliko, on kaže dvije kljukše može pojesti jedan put? Vjerujte da može. Eto, ja napravim, ako ne napravim dvije nama, hoste glada. I može pojesti sam dvije kljukše? Može. Bome, to je, treba to kuhati. Pa ej, pomalo, ona ide pomalo. Polako, sigurno. Jel, ja mogu stiče, mogu jesti, ali mogu brati roditi. Ja toga se ne bojim. Pa, bome, onda tebi treba, ko onome, one dvije žene. Šta misliš o onome malom što je dobao one dvije žene? Dobar je onaj mali je dobar. On je dobar, sad njih dobao, samo ne znam koliko je to sad dobro za izjaviti ili nije. Ne znam kako podmiruje. Jel, ono ima slučajeva, jedna čovjeka do sad, jedna. A dvije, onda pogotovo. A de mi reci, jel ti volio onako ko on dovesti sebi još jednu ženu? Pa slušaj, ja kad bi dovodio, ja sad moram naći samo mlađu. Ja moram naći mlađu da je mlađa malo u dove. Ali bi dovo? Ali bi je dovo, ali mlađu. Elma, šta ti misliš o ome, da li bi ti se složila s tim kad bi on doveo još jednu ženu, evo, znači da u kuću? Pa, to je njegova odluka, mada bi ja bila ljubomorna na to, ali... Ali šta? Ali barem bi došla dobra sluga u kuću. Jedna dok... Čekaj. Nema veze, ne ti. Jedna dok čuva... Ja dok čuvam djeta, ona mora ovo malo... Da me zamijeni i eto. Znači ti bi ono složila se? Pa eto. To je do njegova odluka. Dobro, nek si ti sam dal dozvolu. Kad ti meni ovako daš dozvolu, evo onda to u redu. Meni što je potrebno pomoć, meni samo znači da sam prihranio za djecu, znači normalno za mene, imam jesti, imam piti, da nisam gladan i žedan. A što tiče ostalo, meni ovako ništa mi drugo ne treba. Znači samo prihrana, meni je najbitnija prihrana, drugo mi ne treba ništa. Reci svoj broj. Moje broj 061-862-644. Sad u januaru snijega, samo ako bude. To se lako desi, znači bujerim, dođite, vi ćete. Kako se ja u snijegu kupam, ko vodi. Ko vodi? Jer ja se tiče hladnoća, s toga ne bojim. Hladnoća se ne bojim. I se tiče dizanja, toga se isto ne bojim, isto bujiram. Očuvaj tu snagu, udaraj kuruze i mlijeka. Moram. Veliš, samo znači kuruze i mlijeka. Samo kuruze i mlijeka, drugo ne podosti, ništa nek sam kuruze i mlijeka. I kako kažeš, kad se najdiš, kako se nešto za prdi? To je Bože za klonita, Dina, to je Bože za klonita. Rezde Melma, iskreno, on kaže nešto, prne, pa kako, prne li baš? Pa to kad erne, ale. Znači, opasni se što tiče tamo. Ne, to je ko omanji potres. Opasno, da li ti, ja odem i, na primjer, kad gledam televizor, ja odem ovako ležim, ja. Dječovac tu da razbacan i ja ovako,
Da. I ja to kad legnem i ovako ga je zadnji, kad prnem dole sa vatrgava si još pored. Nemoj se bave. Uzmet koži. Uzmet koži, znači ja kad pariknem, djece gledaj sam. Aj mali mamo, sad ti si rekao da bi ti ima lepo pričati. Gdje mi reci, sjedu ovdje, gdje mi reci, jel ovo je istina? Evo. Hoće li babu da prne? Kako? Jako je, daj ti vidjeti. Samo udara, jedi zdravo, moraš. Moraš, moraš jesti. Ja sam dosta puta govorim. Ljudi prihvate s kurzeva brašna zdravo. I za želudac, i za stomak, i za crijevad, i za svašta nešto, ali to malo ko hoće. Da, da. To malo ko hoće. Jel, ja znam ovdje, u mali, svojoj, malo ko jede kurzevo, malo ko jede šenično. Ja to sve jedem. Ja volim najsi masnice, šenične i sira, više nek Boga. Eto, jako. Mm-hmm. Znači, kad masnice i sira nam je. Ja to kako znam, isto mi je dobro. Bogem. Dragi gledovci, znači ovo je bila porodica Pehlić, Selmir Pehlić, inače ima on i Facebook profil. Kogod želi da im se obrati s nekim razlogom, tiče pomoći ili bilo čega, nečeg drugog, možete, ja sam ovdje samo televizija koja prenosi priče zanimljive, Bosne i Hercegovine. Da budete živi, zdravi, svi komplet, familija i svi ljudi što nas gledaju širom svijetu.